Lider na tabeli i najbolji tim ABA 2 lige, Borac, opravdao je ulogu favorita u hali Jezero i lako došao do trijumfa protiv Kragujevačkog Radničkog. Čačani su već u prvoj četvrtini stekli 16 poena razlike, čime su trasirali put ka pobedi. Do kraja meča gosti su uvećali prednost i ostvarili ubedljiv trijumf rezultatom 107-78. Pobednički tim predvodio je Đoković sa 23 poena, Čarapić je postigao 17, a Popović 12 poena. Došli smo ovde maksimalno spremni za ovu utakmicu, dobro smo otvorili, odmah poveli 10 razlike, posle to dizali sve više i više. Imali smo malih padova u igri, ali to je normalno da ima oscilacija posle. S obzirom da imamo dve utakmice sedmično, što se nas tiče, okrećemo se na sledećoj utakmici sa Bosnom, da bi se spremali što bolje za Final Four ABA 2 lige koje nam sledi 3. i 4. aprila, a Radničko želi sve najbolje u nastavku. U ekipi Radničkog istakli su se Pavlović sa 18, Kolmen sa 17 i Jovanović sa 16 poena. Tri kola pre kraja prvenstva, Radnički je ostao na pretposlednje mesto na tabeli sa 4 pobede, jednom više od poslednje Sloge iz Kraljeva. Posle ovog pobede i dobre, stvarno dobre igre u Subotici, desilo se ono što je možda ružno, meni je jako ružno i ostali me bez nekog, da kažem, objašnjenja. Jer kad neko dođe pogled ovako otvorenje utakmice i sve ostalo, reći će da smo se prvi put skupili. Meni to lično jako smeta i nije mi baš nejasnije zašto je to tako, ali dobro, borimo se s tim cele godine. U narednom kolu prvenstva Radnički će kao gost igrati sa ekipom OKK Beograda.